kao što znate, mi krećemo sa radom za doček nove godine, odnosno znači od 1. i radimo od 1.1. i radimo do 31.12. Ove godine, što se aktivnosti uopšte, što se rada doma kulture tiče, imamo stvari sa kojima možemo da se hvalimo, a imamo stvari naravno i na koje možemo da se požalimo, da ne kažemo da se pokudimo. Veći deo aktivnosti koje smo planirali, čak i neki koje nismo planirali, smo uspeli da uradimo tokom ove godine. Znati sami, krenuli smo sa dočekom nove godine, imali smo doček srpske nove godine, radili smo sajam Pegrone, zatim je bio sajam knjige i grafike, Pirotsko leto, u okviru Pirotskog leta Međunarodni folklorni festival, imali smo koncerte tokom Pirotskog leta, dva veće koncerte, imali smo neke manje koncerte. Tokom jesenjeg dela, da kažem, ovog završnog dela godine, sajmova i ribolova, nastavili smo posle dužeg vremena sa koncertnom sezonom klasične muzike. Naš folklorni ansambal i naš hor su imali svoje koncerte i u prvom delu godine i u drugom delu godine. Ove godine smo uspeli da gostujemo i sa dečijim ansamblom u Užicu i u Bugarskoj. Prvi folklorni ansambal je takođe bio u Bugarskoj, tako da kažem, možemo zaista da budemo zadovoljni svim onim što smo uradili tokom godine. Naravno, pomagali smo i nekim drugim organizacijama za sve ono što je bilo potrebno. Učestvovali smo između ostalog i kad je slava grada bila u pitanju, tako da sve o svemu možemo, što se aktivnosti tiče i rada, da budemo zadovoljni. E, naravno, sad postoji taj drugi deo priče gde, kažem, da se požalimo i da se pobudimo. Jednostavno nismo uspeli ove godine da uradimo ono što je bilo najinteresantnije, odnosno što nam je bilo najbolje da završimo našu salu. Jednostavno takav je stic i okolnost je bio da je jednostavno taj IPA projekat koji smo započeli još 2013. godine i koji bi trebalo da se završi aprila meseca sledeće godine. Po nama, ajde da kažem, nekih okolnosti na koje nismo mogli da utičemo, jednostavno nismo uspeli da završimo. Morali smo da skinemo ugovor sa izvođačem radova na građevinskom, kad su građevinski radovi u pitanju u sali, pa smo morali da čekamo vreme da raspišemo novi tender i sad pri kraju godine smo uspeli da kažem da sklopimo priču i da ovako sa nekim optimizmom ulazimo u narednu godinu kad je sređivanje sala u pitanju. Očekujemo da, ja se zaista nadam da ćemo uspjeti čak i do naše slave da završimo salu u tom građevinskom delu, a što se tiče opreme, tu smo već uspeli da završimo, bioskop je postavljen, odnosno 3D projektor je postavljen i sve to što je bilo potrebno kako bi bioskop mogu da krene sa radom. Sad znači ostaje da se stave fibrocementne ploče i sedišta i ja kažem, verujem da već tokom januara ćemo krenuti sa radom bioskopa i to bi bilo zaista na opšte zadovoljstvo kako nas u Domu kulture, tako verujem i naših sugrađana, jer zaista jednu godinu i po dana mi smo uspeli da uđemo u našu salu. Umeđu vremenu smo imali tu sreću da dobijemo Dom vojske, odnosno da opština preuzme Dom vojske, tako da smo uspeli neke koncerte tamo da uradimo. Naredne godine imat ćemo obe sale, tako da verujem da će programi i Doma kulture i ostalih ustanova i organizacija biti još bogatiji.